Pogledaj ram, ovu šipku, pogledaj ovu šipku. Pogledaj koliko je taj trogao simetričan. Da bi dobio taj trogao simetričan, pošto on u izvornom stanju, ljudi mogu to i da googlaju, ovo je K1100 LT. Da čisto vide ljudi da pre vide i ljudi posle. kako izgleda fabrički ovaj motor. Jer ti praktično kad odavde staneš, ovaj ram je išao ovako. Aha. I išao je na dole. Nama je trebao motor rep koji ide na gore, jer pravimo bukvalno sportski motor. Jer kao ovo više i nije ni Cafe Racer, ni kao... Ne možeš ni da staviš ni u jednu drugu kao grupu koji je ovo motor, osim full custom motor. Jer nam je bilo jako bitno da nam ram bude simetričan, da nam ova linija bude simetrična, onda smo pomerali i amortizer, on je bio pod ovako nekim uglom, mi smo ga stavili da više leži, delo je sportski. Mislim, jako nam je bilo bitno da svaka linija bude savršena. A ovo je sve novo, ste morali stavljati, amortizer i sve. Tako je, da. Ali ovaj motor, brate, generalno, mislim, kao mašina, meni je on jedan od najzanimljivijih zato što četvorocilindrični redni motor. To hoću gledati. Ovo ti je praktično motor iz da li kockice ili tipa one generacije možda, nemam pojma, iz BMW-a, misliš auto? Da, E34, E36. Viš, plus što je ovako, horizontalan i s ove strane, mislim, vidi se i karburator i sve. Jer je to ta generacija motora iz kraja 80-ih i iz 90-ih i ja sam 88. godište, tako da meni to ima i neku drugu vrednost, jer se sećam kad sam bio mali tih agregata, kad se digne kao motor ispred BMW-a, pa kao